Beograde, dobroveče. Dobroveče, dragi gledalci, i dobrodošli u novu emisiju na Studio B. Od večeras svakog dana, utorak, sreda, četvrtak, petak, u 20.30 možete se gledati našu emisiju, a ovim otvaramo naš serijal sa našim gostima koje će Danijela odmah predstaviti da ne dođemo sa uvodom. Pa evo da ne dužimo sa uvodom, ja ću krenuti od dama, kao što to red nalaže, gospođa Suzana Šubaković-Savić, operska diva. Dobroveče i dobrodošli u Beograd, dobroveče. Dobro, sa nama su Milojko Pantić, legenda. Dobroveče, Milojko. Dovoljno je reći Milojko Pantić, čovjek koga ne treba posebno predstavljati, je li tako? Isto, to Kiki Lesandrić, je li tako? Jeste. I na kraju, ali najveća podrška svim našim projektima, gospodin Aleksandar Timofejev, direktor i glavni odgovorni urednik Studija B. Danijela, sedimo, pa ćemo da nastavimo ovaj lepi razgovor. Za večeras smo, ono što kaže, pripremili dosta iznenađenja, zanimljivih priča i tako dalje. Za početak, ono Kiki što smo pričali, da je Milojko prešao u tabor grobara. Da. Ako ne lažu oči... Ko vam je to dojavio? Evo kao, vidi. Ptica iz Madere. Insider. Insider iz Madere, zato što je uvek tamo sa... Znači od toga i mojim prijateljima, partizanovcima, ali on održava, on kaže, on je tamo balans. Da. Balans i radi balans u korist Crvene zvezde i ja mu verujem na reč. To je najveći, za mene, najbolji predsednik partizana svih vremena, jedini predsednik jednog fudbalskog kluba u Srbiji koji je podneo ostavku zbog neuspeha. Zdravko Mrdić. Zove se Zdravko Mrdić. Gospodin. I on je maderaš i družimo se. Možda vam je on dojavio da ja... Rekao nam da imaš velike simpatije sad u poslednje vreme sa Partizanom. To mora tako da ode u prilju da bi... Ono, kad je sportski komentator da bi priznao za koga navija. Ili je to onako... Ne, ne, znalo se za mene od početka. Ja to nisam krio u ostalom. Jer ide ono, izlaze igrači Partizana, evo i naši. E sad, Suzana je nešto razmišlja što da kaže, ono je vjerojatno navija za Partizana. Navijam za Zvezdu. E, dobro je. I malo pre kada smo se i šalili, ja sam upravo rekla, molim vas, nemojte to preko mojih uši, Partizan, to ne pomozi. Dobro, dobro, Milojko, ovaj put se izvuko. Ali je lepo da postoji Zvezda i Partizan i to je... Stvarno, ja ne volim da menjam dresove. Dobro, igrači to pređu iz kluba u klub, pa prelazili su i Partizanovci i Zvezdaši, ali... Ali mi, građani, ne treba da menjamo ni partije, do duše neki naši prijatelji menjaju. Baš ovih dana. Da ostanemo, da. Da ostanemo mi na sportu. Dani pred nama jesu u znaku sporta, Milojko. Dani, nama su u znaku... Kako su vaše predviđenje? U znaku najuspešnije oblasti društvenog života u Srbiji. Mi imamo sportiste... Jedine oblasti društvenog života u Srbiji. Koja je uspešna. Mi imamo sportiste kakve ne zaslužujemo. Sportiste koji su bolji od nas. Mi imamo jedno sportsko božanstvo koje se zove Novak Đoković. I kad Novak Đoković izgubi, odigra slabije, pa naše kolege novinare, kao, ne znam, Nadal razbio Đokovića. Ne može se božanstvo razbiti. Ne može se tako oslovljavati neko ko se više neće roditi u Srbiji kao što je Nole Đoković. Mora se imati poštovanje prema tako jednoj veličini. Svaka čast na ovim rečima. Kiki je danas igrao... Kiki je, on viš kako drže ovo levo ruku. Da, da. Sredio sam se na tenisu. Ono što smo, Suzane, ako mi parasili pre emisije, tvoja povreda, ti nisi više za tenisera, ti si zagledao sa tenisera. Kvalifikuješ se za... Domine i pikado. Kako ide loptica da ideš glavom, a ne ono... Pa bio sam i gledalac, ali ja volim aktivno da gledam. Je li tako? Ma da, izlečit ću se. Dobro, dobro. Možda. E sad ovako, tvoji obožavaoci koji su očekivali koncerte zbog ove povrede ruke, nije im lako, mislim, što sad im kažemo. Pa imam tri gitare u bendu, tako da i ako izostanem sa gitare, bit ću na mikrofon. Dobro. Ali tako da imam već koncert u Vršcu u subotu, tako da... Sve će se desiti. Ovo će ova gitara ostati sama. Ovo će, nažalost, ova tvoja letva što si mi donao ovde biti nedodirljiva. A tamo smo nešto da otkrivamo. Mi smo odmah nešto pripremili našim gledalcima, ali zaista večeras. Predraže, trebao si da pojedeš rezervu Kikiju, mlađu Dinkić. Jel peva mlađa?
Pa on je poznat po tome što voli da pravi koncerte i u stvari žurke, on je gitarista koji zna ceo repertoar koji ja ne znam, stvarno on zna pesme koje su... Evo, pozivamo ga ako može da stigne da... Tako je, već ođe da te zaviše. Ne brinu, ja dovedeš ti njegov ovde u goste, u svakom slučaju, pa će ti nešto svirati. Ali je bolje od mene što se toga tiče za plaža, društva, ekskurzije, to sve znam. E, lepo, lepo. Suzana, bolje peva od svih nastoje činjenicama i imali smo prilike to da vidimo. Nije lako operskim divama, ali tako kaže se da to maltene niko ne prati, da niko ne obraća pažnju na tako, a da kažemo, tako fin, sofistikovani izraz umjetnosti. I kad pogledamo, možda je to za posljednji deo priče. Koliko se ljudi uopšte okupi na tim vašim, ajde kažem, koncertima i predstavama? Evo da ne verujete, zaista, ako krenemo samo od Srbije i da kažem neka manja mesta, pa čak i sela, dešavalo se da sale budu ispunjene. I da nas posle toga ljudi ponovo zovu i traže od nas da mi sami dođemo i održimo te koncerte. Znači ljudi su željni neke lepe stvari. Da, jesu, jesu, zaista, a što se tiče Narodnog pozorišta i naše scene, uvek je prepuno. Da ne pričamo o premijerama koje zaista već možda mesec i dva budu rasprodane. Karte ili onaj tradicionalni koncert novogodišnji koji se dešava 13. januara, za koga se uvek traži karta više. Mislim, znate šta, svakako ono ko prati, on je u tome. Ali nekako i to dođe s nekim godinama, a dobro je što se mlada publika obrazuje na taj način, kao što smo to i mi imali priliku nekada da odlazimo u pozorišta, da gledamo razne ove, što kaže, da li su to koncerti ili operske predstave. I to je jedan dobar znak i mislim da se nešto stvarno menja, jer kvalitet jedino opstaje i to treba gajiti. Evo, kao što smo rekli, sport, kultura... To stvarno treba da prosto bude u jaslicama naše države. Ali, ja se izvinjavam, Peđa, moram da zastanem kod ovoga, ali čim smo mi došli u situaciju da postavimo jedno ovako pitanje, pa gde to javno zaostaje u celoj toj priči? Ja mislim da je to upravo što ste malo pre rekli, mediji sada svašta sebi dozvoljavaju, upravo i razne komentare koji možda zaista nisu ni svojstveni i daleko od toga da ako imamo nešto što se zove stvarno božanstvo biće koje je ispilo na površinu i Srbiju totalno krenuo u jednom pozitivnom smislu u odnosu na sve ono što nam se dešavalo, onda prosto ne možeš da izgovoriš tako neku rečenicu. E pa to se upravo i dešava sa medijima koji propagiraju nešto što je površno, nešto što je brzo, nešto što nema kvaliteta. Hvala na tome. Sama je i gospodin Timofejev, naš kolega, direktor novih urednika, ali ono kada pričamo o ovim delovima stvari, znam da imaš i bogato muzičko iskustvo, tako da Kikiju nije sad ono, kaže... Imamo bend, maltene ovde, Suzana, ti i Kiki, to može da razbavite. I Milojko, izvine, molim te. I Milojko će svira bas. Ne. Ja sam operisan od sam. Nema veze, naučit ćemo te. Timofejev je bubnjar bio, je li tako? Ja sam. Jednom bubnjaru je bubnjar. Još uvijek. To se računa do poslednje trenutke. Tako je. Da, ja nekako, prva emisija pa krenulo, pa mi onako, sve mi je nekako lepo, Beograd, dobroveče, ovo. I stvarno imam tu želju kao, ajde sad, znaš, malo i ja da vodim, kao, iako sam gost. Prepuštamo. Mnogo je lepše biti voditelj. Je li tako? Lakše nego biti gost, a? Sad te shvatam. Hoćemo ono sad teško pitanje, ali ćemo da ostavimo za kasnije, jel? Ja bih ovo iznenađenje ostavila, da. Dobro, to. Kao i svima u Srbiji, jel tako, to je prvo pitanje. Ali kada vidim, Kiki je danas imao, ono što kaže, sportsku povredu, voliš tenis i znam da i ti voliš tenis, da igraš tenis. Nisi imao ovakve povrede kao Kiki do sada? Pa nisam, pa dobro, Kiki poigrao sam sa gadnim protivnikom, ali generalno sam to zaradio čitavo leto, ja to vučem. Međutim, danas sam igrao sa težim reketom i... Ovdje ima jedna vest, ovaj opust. Ja, mislim, znaš, šalimo se i tako dalje, a stvarno iza tamo se vidi gitara, jel? I u emisiji ćemo imati, inače, i svirku. I svirku ćemo imati, dobro. I bilo je predviđeno, međutim, čovjek se stvarno povredio... Ne zamjeramo ti na povredi i ne zavidimo ti na povredi, što se kaže. Žao nam je, saosećamo s tobom. Ali imamo još jedno vesto tebi, Kiki. Pa neće početi igraš ni tenis nekoga, ne? Pa sigurno. Čujem da uglavnom nisi stradao nekim probama da je bilo nešto. Kaže ovako, Kikija udarila struja. Šta je to? To je Peđa iskopao negde. Da, na Bajfestu. Upravo pričali smo o tome kako je kod nas sve. U stvari tako je kako je bilo 70-ih, to je i dan danas ostalo. Loša organizacija, ljudi nisu obučeni za svoj deo posla,
ja se trudim kablovi da... onako vire, ono kablovi vire. I stvarno sam se rastao od života za sekundu. Udarila me jako, čak mi pukla gitara. Vrati, nije prijatno, videli smo vašu kolegu iz U-grupe isto. Tako je, ali on je, Žika me zva, njega udarila to u Bosni 10 dana pre. To nije ni čudo u Bosni. I on me zvao isto sekunda kada je čuo, rekao je kao zveknute gitara, ja sam bio mrtav, ajde nemoj toga, praviš neku veliku pometnju. I, međutim, iste večeri je njegov gitaristu Peru, u stvari njegovog rođaka Peru Jelića, takođe udarila struja na isto mesto gde i mene. Tako da i tu su prekinuli koncert. Što ti kažem da nam život zavisi od neprofesionalnih ljudi, od kineskih produžnih kablova, od tih stvari, mislim, onda je stvarno tužno. Ja, možda, znaš, možda nije lepo ona, znaš, u ovako veseloj emisiji pričati, ali ono, na Novom groblju je gitarista onaj, grupa, tako, se ne varam, San. Grupa San, da. Bili smo mali, kad se to desilo, on je čovjek poginuo. Na koncertu, da. Suzana, vi nemate te probleme, radno pozorište. Ja ne ginem, nikako. I ću vam ispričati, evo sad sam se setila kada sam svirala klavir i nešto sam se upevavala i stvarno sam došla do neke visine, nije bitno sad, ali to bilo visoko C. Nestala je struja tog momenta. Ali stvarno. Spržili ste. Svi su smeli u stanu, ispalo je kao da je od toga. Tako. Ako zatim, pustite kao glas večeras, može niskice, nemojte visoki. Ali nemojte glas, samo niskice. Ali ovde ne vidim nikakve gajtene, ovde je sve savršeno. Da, naravno. Da pogledamo, da zavolimo režiju za jedan prilog naše legende sportske Milojka Pantića, pogledajmo ovaj prilog. On je rečio da pusti prilog. Imate autorska prava. Da. Čuti. To nas ispravljamo. Pita smo da možemo rečio da pogledamo. Evo sada prilike za kontranapad. Savićević, Pančev, Savićević. Dejan Savićević u 100% šansi. I to je 2-1 za Crvenu zvezdu. Dejane. Olimpijskom stadionu, olimpijsko veselje fudbalera Crvene zvezde. Milojko, slavni dani, slavni golovi. Nebo se otvorilo, sad kažete da je ovaj, kako se kaže, našo način da se nebo zatvori. Ne, znaš šta, ali, predraže, kad si me pozvao u emisiju, ja sam mislio da je to ozbiljna emisija, onakva kakvu si vodio juče, recimo. Sarapini problemi. Ja sam počeo da razmišljam stvarno. U množini treba u stvari da promenim ime. Sarapini problem, to samo jedan. Promenit ćemo. I ja sam se uozbiljio malo, jer mislio, ozbiljna emisija. Sarapa i njegov program su ozbiljni programi. Ozbiljne priče su na dnevnom redu. Ovo je informacija, zabava iznad granica ukusa. Toliko sam razmišljao o svemu tome da su ovi u Maderi pitali za stolo, jeli Panto, šta je tebi, be, što su ćute od njega? Ja nisam mogao da im kažem šta mi je, ali sad ti iskreno ovde kažem. Razmišljao sam o tome šta, kako živimo i šta nam se dešava. I došao sam do jednog zaključka. Svi mi građani Srbije, bi trebalo zapravo da urličemo od besa zbog toga što nam se dešava i šta nam rade te grozne vlasti koje smenjuju jedna drugu i ni jednoj ne pada na pamet da se izvine građanima za ono što im je učinila. Jer čovek je rođen da bude slobodan, a ne da bude vojnik niti partije, niti nacije, niti crkve, a pogotovo ne podanik bilo kakve vlasti. Osim zvezde. Živimo u 21. veku. Doći na red zvezde. Naravno. Živimo u 21. veku. Svuda u civilizovanom svetu vlast je najvažniji servis građana. I ništa više od toga. Kod nas je sve obrnuto. Tačno tako. Nema posla dok te vlast ne zaposli. Nema sporta dok joj vlast ne presela. Nema otkaza dok te vlast ne otkaza. Nema kulture bez pečata vlasti. I mi to sve pratimo i ćutke podnosimo. A za to vreme, branioci, i to profesionalni branioci, nacije i vere, rade gotovo šta hoće. Uzmemo, recimo, na primjer, to ovo sa čime si počeo. Nekadašnju fudbalsku instituciju Crvenu zvezdu, koja
je propala do te mere da danas ne može da pobedi Donji Srem. Čekaj, meni kažu ovi maneri da si ti podržao ovoga Toleta Karadžića i... Ne, čekaj, sad ti... Pa ja ne vidim zašto omalovažava Donji Srem. Sad se ti razbili, da ti ja završim ovu priču. Znači, fudbalska institucija koja se zove Crvena zvezda je propala zbog toga što su je vodili udruženje neodgovornih građana. Sve do današnjih dana, dok se neko iz vlasti, a znamo svi ko je taj, nije setio da kaže Crvenu zvezdu i Partizan treba privatizovati. I sada svi ko papagaji ponavljaju privatizacija, privatizacija. Ja do duše nisam ćutao. Pre više od 10 godina ja sam pozvao u studio RTS-a, Kiki pomenu Zdravka Mrvića i Mišu Sljepčevića, dvojicu bivših predsjednika Partizana i Zvezde, da pričaju o privatizaciji naših velikih klubova. I oni su od A do Š objasnili kako je to izvodljivo i po onim zakonima ondašnjim i kako to treba odmah uraditi. Tada je Zvezda nije bila u dugovima. Bila je još uvijek institucija. Malo kasnije javio se i Milan Janković, alias Filip Cepter. Hteo je da kupi Zvezdu, valjda ponukan time što smo mi pričali o toj emisiji. Međutim, vlast nije dala Cepteru Zvezdu, nego je ostavila Zvezdu u druženju neodgovornih građana i oni su je opljačkali i doveli dovde. Sada, kada je gospodar Vučić objavio da treba privatizovati, sada mogu i Arapi doći i kupiti Zvezdu. I sada... To što su kupili Manchester, šta fali? To što fali. Tako je, pa tako je. A znači, ali Cepter nije mogao da kupi Dobro. Zvezdu. Milojko, imao si jednu... Znači, čekamo da nam neko uredi život. Fudbal i sport su nevladin sektor. Slažemo se. Fudbal i sport su nevladin sektor, čovječe. Ali ono... I to ne treba da nam uređuje vlast, nego mi sami. Kao i ovu tvoju emisiju. Suzana, kako bi po vama glasila himna Zvezda? Možda se okreći. Svi da uređujemo. Znate vi da sam ja narod da uređujemo. Sami uređujemo. Milojko, ja sam na stadionu. Milojko, ti znaš da je... Ja sam na stadionu pevala himnu kada je osvojio dupliku Zvezda, kada je Zvezda osvojila. A kad je to bilo? To je bilo pre par godina. To je bilo pre dosta godina. Pa nije baš šest novo. Godina je Partizan. Čak i Milojko još nije bio sed kad je to bilo. Ja to ne pamtim, iako sam mlad. Dobro, ne kukamo nad Zvezdom toliko... Ja navijam. Ali isto se odnosi za Partizane, da se ne varamo. Ja sam počeo navijati za Čukarički prvi moj Bano Brdo. Tako. Odlično organizovan mali klubić i navijamo za njega. To je naš Chelsea novi. Mi se ponašamo kao da smo normalni. Pa čini se, ali Milojko, imao si jednu izjavu da je skočila i kuka i motika kad si rekao da navijaš za Hrvata da nas pobede 3-0 u Beogradu. E bravo. Šta je to? Ne, to je, pazi, upravo sam tom izjavom teo da pobudim ljuda. Šta sam bio rekao, sve da kaže mrtav Trezar rekao. Pazi, kad sam rekao navijam za Hrvatsku, rekao sam u trenutku kad je Srbija izgubila svaku šansu da se plasira dalje. Onda bolje komšije dobro, ali, tako? Ali šta je, u stvari, šta je pisac teo da kaže? Ne može u 21. veku osnovni kriterijum za vrednovanje ljudi biti pripadnost veri i naciji. Ne može, jer dobar čovjek je dobar čovjek, a zlikovac je zlikovac, bio on Srbin, Hrvat, Nemac, Musliman, pravoslavac ili katolik. Govoriš o pevanju himne, razumijem. Da, pa sve, o svemu govorim. Znači, ti ako Suzana peva himnu, ti profesionalni branitelji nacije, ti profesionalni branitelji nacije i vere, ima ih zaista... ne znam koliko, svi su sada uz vlast koja na unutrašnjem planu brani srpstvo do poslednjeg Srbina, a na spoljnjem planu ide ka Evropi. Jesi imao problema zbog ove izjave? Kako nisam bio? Bio sam na naslovnim stranama svih novina. Kažu mrtav Trezar na nekim naslovnim stranama, to je malo uvredivo bilo. Dobro, to nema veze. Evo, sad sam pre ulaska u studiju razgovarao sa Sašom i
Mislio sam da, on ne, da je on jedan od muzičara koji ne pije. Ali mi je Kiki rekao, ma ne, ne kad god koji slavi... Koji muzičar ne pije? On, da, koji muzičar ne pije. Prema tome koji... Ja, nariš... Znamo ideje da sam ja muzičar, ja sam dobro. Ja nisam muzičar. Čekajte, kaže, alo. Kako ti buđevi, šta ti ti si sustetke lepove? Jel' zato ono iz onog filma, jesi ti muzičar? Ti buđevi, da. Nisam muzičar, sam, nisam muzičar. Jesam, jesam. A jesi? Ja sam stvarno mislio da će ovo biti ozbiljan program, ali sam se prevario. Ne, ne, ne. Ti si prosto zabavljač, showman. Tarak ima taj običaj da ljudi izađu iz studija, znaš. Nemojte se odo. A dobro, može, može i tako, sve je šala komika. Ali imamo, hoćemo da radimo jednu numeru po Kikijom izboru, pa da nastavim razgovor sa gostima. Danijela, šta misliš ti? Možemo. Da li može režija da reaguje u narednim trenucima? Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight. Dancing in the dark in the pale moonlight. Throw my hair up real big, beauty queen style. Heels off, I'm feeling alive. Oh my God. I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy. Nastavljamo razgovor, tu smo u studiju, smo ponovo. Nastavljamo, ovo je divna pesma. Kiki je muzički na lepom izboru. Da, a ovaj, da se vratimo mi malo unazad, u vreme kada si nastupao na Kalemegdanu, prvi nastup, mnogo menadžera, kako je to izgledalo? Moj prvi koncert. Da? Prvi koncert primati, da. Pa, sirotinski, je tako? Sirotinski, da. Da smo pobedili, u stvari bili smo drugi na Gitarijadi, na Subotičkom festivalu. I skup menadžera sa kojima se i danas viđam, Saša Alex, njegov brat Ljuba Vučković, Žika Živac i Arkan, su, tada Arkan je bio njihov samo prijatelj, izvođač radova. Oni su mi napravili koncert na Kališu, na Partizanovom stadionu, ovaj košarkaškom. I to je, eto, prvi moj koncert. To je bilo prepuno, tako, ali... Prepuno je bilo. Ali nije prodato dobro. Imali smo da... Ne, imali smo dobro. Imali smo jedan prijateljski dogovor da to bude do 2000 karata.
da bude ovaj trošak, a preko delimo nekom, u nekom procentu, a mi smo, mislim, bilo je stalno prepuno, a bilo je 1982 karte. To te obavestio Arka, ne tako? Nije, Žika Živac. Žika Živac. Ali to je... Fali 18 karata do deljenja. Da. Znači, šta novac je otišao menadžerima, ali tako? Pa normalno, u to vreme su menadžeri uzimali novac, a muzičari su služili da uveseljavaju masu. U svakom slučaju, lep početak. Ja, tako? Tako su se. Dobar početak za pilote. U svakom slučaju nismo se nikad previše žalili, a i da smo se žalili nismo imali kome. Ali sa tim ljudima sam, sa preživjelima sam i dalje u... Sa preživjelima i dalje u dobrim odnosima. Dobro, ranije se to govorilo u to vreme, možete se žaliti, to je upravi vodovod dekriminalizacije, tako bilo. To je bilo popularno u to vreme. To je bilo, da, iz rano komunističkog perioda. Jeste, i to pa. Žali se vodovodu i kanalizaciji. Muzička iskustva, jeste, našeg direktora i glavnog urednika. Ja, drvo drmanja struje i tako. Kako je to bilo? Pa ja ne sjećam se da mi ikad udarila struje, zaista. Dobro, bubnjari ne rade. Kada sam ja i bas gitaru duži vremenski period, nego mora da, znaš, mora da sklopiš ono, da dodirneš mikrofon pa da se tu zatvori krug, znaš. Ovaj, tako se u stvari gine. A, ja za bubnjivima nisam imao takvih problema. Ono, sviralo se, uživalo i ponekad i sad. Dobro, lepo. Lepo je. Bilo ovakvih iskustava u menedžerskih, tajih? Pa, nevjerojatno, ne u ovoj ekipi. Ne, ja, znaš šta, ja sam bio malo alternativnija varijanta. Ja sam svirao u grupi Strah, koja je onako bila prilično popularna, i ovim nekim underground klubom, mi smo kao svirali one manje klubove i tako dalje. Kiki je velika zvezda. Pa tad smo bili mali, bili smo 17 godina, klinci. Ali ja sam bio, znaš, kako kažem, ono što kaže Blašić, bili smo lošije plaćeni nego što smo bili. Ne, mi smo bili najčešće bolje plaćeni nego što je to bilo, jer tako su bile neke čudne okolnosti i sa našom grupom, koja je, nažalost, ja sam, da što kažem, stalno Stoba Milošević je kriv što je naša grupa kupila, jer su ljudi došli u Kanadu, polovina, penda i onda je to tako. Mislim da bi to bilo veći uspeh, tako da bi se bolje razvijala priča, da... Sigurno da, sigurno da. Evo. Ali nikad nije kasno. Dobro, nismo, nikad nije kasno, obnovit ćemo priču Milojko, možda bi zapeva nešto i ja, ko si da mi... Pa ti si probao, priznaj da si probao. Izgubio sam dobar glas. Suzana će reći kako je to zvučalo. Suzana, kako je zvučalo? Otlično. Eto. Ja mislim da gitara tamo ne treba ošte da čami. Jel' tako? Čami sama. Ono je nema još neko vremena. Evo, dolučilo Suzana možda gledalcima koji nemaju priliku često da čuju nešto iz opere, ali tako, kako to lepo zvuči? Možemo nešto kratko uživo da čuje? Da. Jaj. Jesam vas opteretio, Suzana? Niste, evo, opet ću nešto. Ali nešto što vas te opterećuje? Ne. Santa Lucia, može? Može, odlično. Sole mare luci lo stro d'argento placido e l'onda prospero il vento monete alla gile marchetto mio Santa Lucia Mnogo lepo, prelepo, prelepo. Nikad dosta. Eto, pozivam se, dođete u operu. Nikad nisam ovako da što to. E, ovo je bila opera za naše gledalce, posebno poklon naše drage goste. Mnogo vam hvala na ovom poklonu i poziv da naši gledalci da čuju našoj operi. I mi da odemo u operu, Kiki, ali tako? Redi. Kad dađemo vremena od tenisa, ali tako? Da kažem i datum. Obavezno, 23. oktobar, Madame Butterfly. Madame Butterfly, to ćemo da idemo gledamo. Prvi smo redovima. Prvi smo redovima, Milojko. Da, i navijamo za Suzanu. Ako može opera u Maderi, čekaj, ako može opera u Maderi. Se navija tamo. Može, naravno, kao Amerikanci. I u Američkoj operi se navija, tako? Tako je, tako je. Pa i mi ćemo da radimo. Pa u Veroni isto daju za pravo publici, zato što stvarno dolazi iz Amerike dosta turista. I oni viču baš, što nije svojstveno, ali naravno, bravo, brava, bravi, uvek je dobrodošli. E sad, ako režija ima ovaj spektakularni spot grupe Strah i jedne pesme, mislim da smo to pripremili, a mogli bi da vidimo kako je to izgledalo. Ti mladi dečaci, molim režiju da pustim, ja nisam Kiki. This vampire business has given me a great idea for a new act. Do not...
Definitivno opera, a možda... To je rock'n'roll, je kako, kiki je, dobro. Pa kad je to bilo? Ja mislim da ovo nešto 89. 90. Tamo je televizija Zagreb, to smo u Zagrebu snimali ove dve pesme. Pa vi ste mogli da budete proglašeni za izdajnike. Snimali ste u Zagrebu spot. Da, da. Ovo, tako je bilo lojko. A ne, ne. To je, da, ni, tako ni sad ne. Zvezda je pre toga igrala protiv Dinama tamo i tamo je počeo rat. Inače, je li tako? Pa, ja, da. Ovo je bilo pre. Može pre, rat da počne uz muziku. A uz futbol može, ali tako? Uz futbol, samo uz futbol. Pa vidimo one Latinoameričke republike koje ratuju malo zbog futbola. Honduras i Ekvador su ratovali 3 godine. Mi bi mogli sad ratujem zbog tenisa, više nismo futbolska nacija, sad smo teniska, Kiki. Sa Česima, da. Sa Česima, da uđemo... Tu će ćemo Čeh. Suzana, šta ti misliš, ali to je moguće. Nećemo o tome. Ali, Saša, ti si, ako ja dobro pamtim, a pratio sam, ja sam rock generacija. Doduše, nisam svirao, nema veze. Ti si onaj pred rock generacija. Trebalo je da imate koncert odmah posle ovoga i u Beogradu. Da, da. 9. marta smo imali zakazanu svirku u KST-u. 9. marta 1991. Kad dobro. Da. Dobar datum. Koja je otkazana iz razumljivih razloga. Ne, ne, ali to je nevjerovatno bilo. Znaš, da nisu postojali ni mobilni, ni ništa. I onda smo mi stalno nešto bili na vezi kao ja da idem napolje, pa snimam, ne, pa se vraćam, pa sve. Ove, a ovi me moji drugari iz benda zovu i kažu je kao da mi krenemo po razglas, kao, da, po zvučenje, reći ti normalni ljudi. Krkljanac i ratel, tako je to. Da, ali dobro. Kao što rekao, Sloba Milošević je kriv za raspad straha. Izvukli smo se i taj put. Za, da, za raspad straha. Da. Strah se raspao. Ja nisam i tomo mnogo razišiti straha, ali za raspad benda straha to možu. Tako. I ne samo benda. I ne samo benda, naravno. E sad, tako to izgleda kada stvarno sve funkcioniše na neki način, da kažem, u redu. A šta se, Suzana, dešava kada, na primjer, izbije vatra na nekom od nastupa? Kako se gase ti požari? Je li bilo ti slučaje? Vi znate, kada je predstava bilo koje u pitanju, jel tako, u pozorištu, imamo ekipu vatrogasaca koji su dežurni. Ja sam u Italiji na sceni Ascoli Piccena pevala predstavu Boemi i ulogu Mimi. U trećem činu ja imam tu sveću koju u stvari unosi Rodolfo. Sveća koja je ovako, znači, sa scene, leva mala sobica. Mala sveća koja je gde je bio jedan od vatrogasaca. Ja sam videla da tamo nešto gori i čovek koji spava. On je tako zaspao i ta sveća je pala i počelo je već odmah neke papire što su bili na stolu, tako da zapalilo se sve. Nisam imala nikog da kažem, jer sam bila sama na sceni i pevala ariju. Ja sam pevajući izašla sa scene, prodrmala čoveka da se probudi, da nešto uradi. Vratila se onako na scenu. Posle toga me direktor pitao, ne razumem šta ti se desilo, to nije bilo u režiji. Nije bilo predviđeno, ali, tako? Ali kažem, ja sam malo ubacila režije i ništa. Naravno, spasila sam stvarno da se ne napravi neko čudo.
Ima, ima tu primjera kada su se i kostimi ovaj, upravo zbog tih sveća mogli da zapale. A i štikle pucaju. Pevačica i dalje peva i ono kao... A i štikle pucaju kad su poznate. Štikle pucaju i to na prvi pa nastupima. Pa stvarno, to za štikle. Kaže, naš narod slomi nogu. Zašto vi, na primjer, ne nosite borosane? Ja, a znate... Tako, Milojko, to je bilo... Jel ti reklamiraš sada nešto? Ne, ja sam sam... ja sam ovako rekao. Sjetio sam se, daš. Borosana ne postoji, srećom da ne postoji više. Ima, kako ne. Ima, ima, ono, medicinske sestre. Ima, konobarice u jezeru nose borosane. A nisu iz onog vremena mladi sad. Ovo je dodatna reklama u jezeru. Ja sam mislim, ne znam. Tu sam lično vidio. Ono što... Ali svejedno, vredi čuti tu priču sa štiklom, je li tako? Moje vatreno krštenje, ovaj, kada sam prvi put se zapevala u filharmoniji, je bilo upravo vezano za štiklo. Dirigent Uroš Lajević, koji je jedan od zaista vrhunskih dirigenata i koji je dugo bio na čelu ovaj, filharmonije, mislim što se tiče naravno orkestra, on me je čekao na probu, ja sam žurila od Narodnog pozorišta, ja sam se lepo upevala, sredila, da stignem 10 minuta ranije. Kada sam izašla iz pozorišta, pukla mi je štikla. Ja nisam mogla da verujem. Ja kažem, dobro, naći ću nešto uz put i stvarno je bio neki obućar tu, Čika Ljubina, negde, ne znam gde. Ušla sam onako, samo molim vas nešto, kaže, bilo šta, lepite, lupite, stavite drugu štiklu, ja žurim. Čovek je naravno gledao se jedne i druge strane i rekao, mi ovakvu štiklu nemamo. Ja kažem, pa može nešto i deblji, tanje, kako god, samo štiklu. Kaže, ali ne, ne može ovo uopšte da se zalepi, kaže, ovo je nešto specijalno. I kaže, dobro, dajte mi tu cipelu i štiklu. I tako sam otrčala do ovaj filharmonije. Naravno, proba je već počela, kasnila sam 10 minuta, što je bilo strašno za jednog Slovenca. Pogledamo je mrko, ali je nastavio dalje da svira. U jednom momentu, posle 15 minuta, spustio je svoje štapiće, okrenuo se prema meni i rekao, sada da čujem razlog zašto vi kasnite. Ja kažem, desilo mi se nešto stvarno, izvinite, ispričat ću vam posle. A šta se to tako strašno desilo da ne možete sad da kažete? Ja kažem, pukla mi je štikla, brosana, štikla, ali sam tako, stajala sam da kao se ne vidi, da ne bude ono. Dobro. Naravno su svi iz orkestra se okrenuli i opet štikla, koja štikla. Nije bio problem. I onda sam naravno skinula cipelu, podigla i ovde je bila štikla u drugoj ruci. Onda su svi počeli da se smeju i ovaj Uroš je rekao, dobro, sada možemo da nastavimo probu, poverovao sam ti. Tako, on je jako strog inače. A u Crnoj Gori je bilo drugačije malo. A u Crnoj Gori je bilo... Gdje je pivačica, tako? Kaže, ovaj, bili su barski ljetopisi i stvarno sam stigla sa pijanistom i ovaj, kaže, dobro, viđu, gdje je pevačica, kaže. I kažu, pa ja sam. I stvarno nije ni verovao, ovaj, posle još jednom pitao i na kraju je počeo sam u sebi da se smeje, a uveče kada sam održala koncert, onda je posle, ovaj, na kraju koncerta došao, čestitao i rekao, nit manje žene, nit većeg glasa. Crnogorci vole pevačice kojima puca prsluk, a ne štikla puca. Može se kiti lepo i sve ostalo. Krenuo je Milojko, ušao duhovitost, izbacio je. Dobro, evo, ovo je već. Tako je. Ovo je već jači segment od oko. Nadam se da ti nisam pokvario emisiju. Nije, ne, ne, da pa će. E, oni problemi njegovi ostaju tu večni Sarapini, ali... Dobro, to ću... To drugo ne. To rešava u ponedeljku, ovo je sada drugi koncept. A, da pogledamo ovaj Milojkov jedan prilog, možda režija ima spreman prilog o autorske stanju dozvoljen. Autorske jedne... Jel tako? Mora da bude dozvoljen. Tako je, tako je. Potpisao sam vam. Sa tim se nije igrati. Potpisao, dobro. Da. Imamo dozvolu da emitujemo. Jel tako? E, da li uživu možemo da vidimo stan... I šta da vam kažem, ja bih da puknem od muke, da vrištim od besa što je to u Srbiji i njenom sportu tako. A evo kako je. Mali put, neko hvata ovo sve. O, ej, ej, pusti, sve u redu.
Saša Bane, on mi je rekao da ću da igram u prvom timu, evo šalje ti pare. Prijatelji sporta, ovo što ste videli nije parodija. To je bezmalo naša stvarnost. Uostalom, samo je u Srbiji i takvom sportskom sistemu moguće da posle svih silnih neuspeha i fudbalskih nebuloza selektor reprezentacije Srbije Siniša Mihajlović dobije ovakav tretman u medijima. E sad, to je da. Jedan deo koji smo pustili, a ima toga još. Dođu smo mi do onog dela kada dolazimo do komentara. Komentari često nisu poželjni u emisiji Beograde dobroveče. To je upravo ono što nam treba, pa da prokomentarišemo. Ovaka, šta da prokomentariš? Nema tu šta da se komentariše, ovo je gotova priča. Dobre, Saša, vidiš ti kakav... Ja nisam, nažalost, moram priznati da nisam vidio ono na kraju. Šta je pisalo u naslovu? Da, nisam vidio. A Siniša se hvali da ovaj... je podmladio reprezentaciju. Dobro, ali da. Piše nešto drugo tamo. A šta piše, ne znam. Nisam ja vidio. Uključimo gledalce, možda neko vidio. Ja više na gledalce što su vidjeli. Uglavnom, duhovit prikaz je Savez svih sportskih saveza, što to treba da znači. Savez svih sportskih saveza, tako. Ko je tu predsjednik čega? Pa to je, ima, uzmi malo dnevnu sportsku štampu pa pogledaj. Ima svakog dana pola stranice u žurnalu i o sportu, ovaj, posvećeno toj organizaciji koja se zove SSS, samo sloga Srbina, ne znam šta. Zovu. A? Spašava, kaže. E, fali četvrto se. A nema što. Ovaj, to je Savez sportova Srbije ili Sportski savez Srbije. To je jedna, treba postoji uopšte po tebi. To je jedna parazitska, birokratska hobotnica koja usisava sav novac namenjen sportu. I vidiš kako bilo je lepo biranim rečima kaže o čemu se radi svaka čast. Sav novac, ništa, oni samo prave strategije za razvoj sporta koje se ne primenjuju naravno i ovaj, šalju čestitke i uručuju plakete i diplome. Eto, to je njihov posao u srpskom sportu. Ako bi se ukinula ta parazitska sportska organizacija, svi sportisti naši, ovi košarkaši divni, odbojkaši, odbojkašice i tako dalje, dobili bi atletičari da ne pominjemo. Atletika je, tako reći, iz mrtvih iznikla sa ovom malom Ivanom i sa Mirom Bekrićem da bome. Ovaj, sirotinja jedna. Ja sam u svojoj emisiji pokazao i kako je gde je rođen u stvari atletski Bekrić. Rođen je trčeći na igralištu, jednom pored igrališta na Novom Beogradu sa ovcu, a pored ovce i koze pas. Znači, zarasla staza u travu. A kad ovam pojori, moraš brzo da trčiš. ja bih pomenuo i kajakaš. Tako je. Na neki način sestre, Moldovan, da to... Dalma, uzimaju sve moguće medalje, na njih računamo na sledećoj olimpijadi, sasvim sigurno. Izgubili smo, recimo, to su deca koja rade to iz najveće ljubavi. Natašu Janjić, nije bilo 100.000 eura za njene pripreme i za njen sportski život, da bi ona za tih 100.000 eura sigurno donala medalju sa olimpijskih igara, i ona je otišla u Mađarsku. A za to vreme i dalje ovi naši savez svih sportova. Je tako, napred? Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbe. Šta kažeš ti, Saša, na ovaj savez svih sportova? Razumeš ovo? Pa, bilo kao kritički osvrt na ovaj, što kaže, sportski koncept. Pa, dobro, Milo, to uvijek je ono, bez dlake na jeziku, tako kako je, bi se reklo, ovaj, ja se u sport ne razumem mnogo i pratim ga onako tako, više. Rekreativno je. Zaista rekreativno, tako da... Ovaj, ali zato kiki. Ne bih. Evo da tvrdim, ne znam. Pa dobro, ja sam... Volim tenis, ali kažem ti, vezan sam za kajakaš. Studio mi se nalazi iz njih, znam sve njihove probleme. A s druge strane, to je univerzalni problem celog srpskog sporta. Talentovna deca dolaze, ako su u fudbalu ili u košarci, prelaze u ruke nekih menadžera koji ih na kraju prodaju kao roblje. Kako ćeš ti ponovo da prosviraš sad nakon ove sportske povrede? U subotu. Šta možemo da očekati? U subotu. Do tada? Držat ću gitaru, ne znam. U ruka u led. Tako. Ići ću kod Mila Usnića na tretman. Dobro, to znamo. Da ga ne reklamiramo. Doktor Mila Usnić za sve nas sportiste. Pa jeste, on je sportski doktor.
sada ako je Partizanovac, Milojko ga već ne bi pripravio. Jeste Partizanovac. Partizanovac, ali Milojko ga... Nije baš... Bitno, on je stručnjak čovek, to ne... I znači, on... priznaješ Partizanovac da bude stručnjak, ili tako? To je stvarno, ne, to je stvarno suludo. Svi misle da sam ja, ovaj, zvezdaš... Zato što voliš Zvezdu, nego zato što nisi Partizanovac. Ne, ne, ne to, nego zvezdaš kao... toliko strastven i vatren, nema veze sa životom. A to smo čuli Hiki i ja upravo. Pazi, da, to su da, nam i rekli, to su nam i rekli. Da, da je, znaš od čega to potiče? Od onoga što sam prenosio Zvezdu 91. Dobro. Znači, Bari i Tokio. I sada Zvezda je tu pobedila. A si nekad prenosio Partizan? Da je Partizan to bio. Pa naravno sam prenosio, pa pitaj ove igrače od Mijatovića, pa nadalje Bato Mirkovića i tako dalje. Pitaj ih, ne, ne, pitaj ih kako ja to prenosim i da li sam ja negde pokazao prema njima da kao ne poštujem njihovo klubsku pripadnost i tako dalje. Ovaj, dakle, da je Partizan bio umesto Zvezde, svi bi danas govorili, ma pusti onog robara Pantu. Jer bi ja isto to tako. A to nam i kažu iz Madere, ali tako? Da, da. Ha, samo oni Dantana, ostali su. Dantana, jer vidiš, plaća li ono što se kaže svoje cehove bivstvovanja u Zvezdi ili šta već? Da, on je platio Zvezdi. Pazi, ali to je stvarno bilo, ovaj, što bi Hrvati rekli, zasmejati se. Ovaj, Dantana je naš drug, ja ga znam od 84. godine. Iz Madere, ali tako? Ne, iz Madera, iz Los Angelesa. Sam dešetvrte na olimpijskim igrama. Ove, naši su futbaleri bili treći i on je, pošto voli futbal, našao ono njegovo 4F. Food, food, futbal, futog, film, film i ne znam šta je ono četvrte. Formula četvrte. Bolje da ne znam. Da, da, da. Lep na engleskom, da, da, možete. Tako je. Ovaj, Francuska obrada. On pozvao celu reprezentaciju i nas novinare u svoj restoran čuveni danas u Hollywoodu na slavlje. Slavili smo bronzanu medalju i od tada poznajem Dantanu. I kad je došao ovde i poželeo da bude predsednik Zvezde, ja sam mu rekao, Tana, uzet će ti pare i na Juri će te... Ali u Brazilu su te nešto, čujem, opali neki specijalci na nekoj plaži. Na Juri će te kao tuđek. I tako je i bilo. Ne, tamo su na Jurili, uzeli mu 700.000 eura i na Jurili. Dobro je prošlo. A šta je bilo u Brazilu? Neki specijalci su te spopali na nekoj plaži, nešto... Ne sećam se. Te privode, to ne znam, u čemu si to čuo. Pa ovi smo derali. Ovo sam izmislio. Da, si stvarno izmislio. Nisu ti maderaši toliko intimni sa mnom da, im, da bi im ja pričao tako intimne stvari kome juri po plaži. Pa neki specijalci brazilski kažu da je bilo. Tako je. Da li bilo to neki problem tako nešto? Ne, bro, kako je. Naprotiv. Znači izmišljena priča potpuno. Ja sam jurio specijalci. Pa to grobali pa turaju onda, Kiki, vidiš ti ovo. Izmišljena, izmišljena. Ja sam jurio specijalci. Kiki, šta bi ti rekao o svojim putovanjima? Južna Afrika ostavila je nekog traga, jel tako? Pa jesu, to je u stvari Južna Afrika manje više, ali uglavnom Cape Town kao grad. Jedna najlepših gradova na svetu i tamo često idem, planiram i ovo sledeće. Dosta anegdota bilo slično tamo. Da, da. Jesu. Šta ti je tamo privuklo najviše u duše ili? Nekoliko prijatelji koji su prevestveno otišli i zatim potpuno drugačiji vazduh i atmosfera koju nisam vidio ni jednom drugom delu sveta. I crnci koji su u stvari ko mi. Vrlo su slični nam, srpski crnci što bi rekao. Mi smo crnci, tako je. Znate, kažem, divan deo sveta koji volim da vidim svaki put. Dobro, lepo. Šta još voliš da obiđeš aborigine, to smo čuli, je tako? U Australiji, da. Imao sam Suzana, srpski aboriđan. Kiki ide po aboriđinima, tako. Pa ima Srbin koji je prešao aboriđane, zove se Vongar, uzove njihovo ime, živi tamo već jako dugo i piše knjige koje su jako popularne i prodavane za... Naturalizovani aboriđan. Tako je. Oženjen je bio aboriđan kao mali. Divan čovjek koji je svoj srpski koren prenuo kod aboriđana i jednostavno našao izuzetne sličnosti sa tim narodom koji je na neki način iščezao. I na njegovom izlužbi njegove slike knjiga susreo sam se sa tom fenomenalnom civilizacijom duše zapostavljenom. A te vize? Jeste čuo sami da imaju vize aboriđanske? I da, imaš grad Uluru, to je njihovo sveto mesto.
Englezi ga zovu Ayers Rock, gde su Srbi napravili crkvu ispod zemlje, svoju pravoslavnu crkvu. Tu su kopali opali, čitav grad se nalazi ispod zemlje i normalno nekako ono, navikli smo da živimo ispod zemlje, pa i u Australiji, u sred Australije. Ovo mi je lepo. I ne treba ti da se stavite, tako što? Daju nam. Aboriđine nas prepoznaju, nam vide. A, dobro, to se uklapalo, tako. Suzana, ti mogla da tim aboriđinima da stupiš, ovako što kaže, u neku vrstu konekcije kada je reč o operi, kao sa pravima, kako pratijacima te priče? Sigurno. Ta njihova muzika je specifična, to može da se nekako, jeste, neka rock opera, aborigin opera, to... da, no, lepo ziš, imaš ideju kao Dušan Makaveva, on je to nešto pokušao. A tako? U jednom filmu da Coca-Cola Kid u Australiji radio, upravo to, vezivo je englesku muziku za aborigane i možda bi ta tvoja kombinacija između operskog glasa, rock'n'roll gitare i Didarudu. E? I ove njihove filozofije možda bi napravili neki svetski pomak. I naše kolege ti bufeva sa bubnjevima. Jeste, apsolutno. Da, bufeva, ja ću gitaru, Suzana vokala, a Milojko komentar. Davno, ja, davno. Ja ću ono vavuzelu, kako se zove? Vuvuzela. Da, to bi se znači izvala, leteće muve na vječke. Mi dalje imamo gitaru. Gitara. To nije gitara, to je lepo. U stvari, vesla jedno koje si donao. Dobro. Ali liči na gitaru. Dobro, ima nešto, onako oblik neki, ili tako dalje. Pa dobro, ali u svakom slučaju, pošto je nova emisija, treba i da najavimo, jel da? Da će biti. Biće, rekao je Sarafa, biće. U dan biti. Biće tu svega i svačega i videli smo da smo imali dovoljno u ovom emisiji. Znači, da neću ništa ovdje odsviram da ne bih oduševio gledalce, tako da ćemo to da ostavimo. Ali odlično je, tako svira? Naravno, ja mislim da bi trebalo malo nešto. Nisam dugo, imam povredu. Ima tremu. Sarafa, počeo si da se širiš. Sam stoni tenis i udarilo me u prst, znaš mi koji sad. Sarafa je počeo da uzima sve. To baš ovaj prst koji držim trzalicu, tako da je to onako. Na kraju ćeš da uđeš u farmu. Ne, hvala na pozivu. Ti uvežbaš to do sledeće emisije, a mi sada da kažemo i zašto je došlo do emisije Beograd dobroveče? Pa došlo je. Zašto? Zašto baš Beograd dobroveče? Da smo šta da radimo, da budemo opet drugačiji od ostalih, jel da? I Studio B ima taj svoj neki prepoznatljivu priču i onda u čitavoj ovoj galimatija su serija turskih, ovakvih, onakvih i tako dalje. Onda se rekao, ajde vidimo da probamo da radimo govornu emisiju, da? Emisiju koju će da rade naši ljudi i koja će ići svaki večer, i to jest četiri dana nedeljno, pošto Sarafa je neprikosnoven ponedeljkom i nisam uspeo da... Pretjerao sam im tako. Da ga ubedim da se skloni s tog termina. Ali se skloni utorak. Šta? I onda smo se onako dogovorili da napravimo, to su u stvari jedna emisija, zove se Beograd dobroveče, ali vode četiri para. Vi ste prvi, stice okolnosti je tako hteo, jel da? Već sutra su kolega Gajšek i Ivana Vučićević, pa posle Sale i Mira, koji su poznati po jutarnjem programu Vikendom, i onda Jugoslavi i Irena drže taj petak. Znači, ista je emisija, kako želim, jedno ime za emisiju, ali četiri različite emisije. Pa će budeti različite. I mislim da će biti, jako zanimljivo. Ne. Ne. Ono da postoji neko, recimo da gledalci ocenjuju. Ali čoče, mi živimo. Pa na kraju meseca. To ti je drugačije, to nije sad kao... Na kraju meseca proglašite emisiju meseca i... Ne bih ja to. Mi se zajedno dogovaramo, da. Ne bih ja to, mislim da je mnogo jednostavnije i mnogo bolje da ono, kao idemo svi zajedno da radimo. Suzana, šta biste koju pesmu voli Milojko najviše, koju je hteo da čuje? E sad reži, ali pripremi pesmu. Ne, ne može da pogodi Suzana. Opera nije. Kapanska pesma, opera nije. Zvonko Bogdan, pa ćemo čuti šta je to da ja ne najavljujem. Da li može režija da izađe Milojku u susret? Još kad bi bilo i malo vina. Da, da, kad bi moglo da se ono... Ne bi bilo loše. I nazdravlju Zvonko Bogdan. Možemo da čujemo. Od života što kod Dunav teče, i jer je život i svetlo i tama, nekad jutro, a nekada večer. I jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekom večer. Od nema taj gde nema, od nema taj gde sada, od nema taj gde sada.
Pensare da ignubi a Dio non vuoi rappellare. Neki žive blizu, a da daleko, kao kape, ne mogu se maći. I dok se za ruke drže stave, u mraku se ne mogu pronaći. I dok se za ruke drže stave, u mraku se ne mogu pronaći. Otima dajte nema. Da, malo ubrzamo, što se kaže. Aha. Ali ovo stvarno jeste muzika za neku specifičnu. To je onaj pres koji me boli. Dobro, ovo je vreme za ovakvu muziku. Ja mislim da sad u svim restoranima sve se ljudi opuštaju. Ali ono što možemo da čujemo jeste nešto što nikad nikom niste rekli, Milojko. Nikad nigde ispričali neka anegdota, stvarno. Ne sa specijalcima. Nije anegdota, nego je životna možda doživlja koji, događaj zapravo, koji je promenio potpuno moju karijeru sportskog komentatora. Dakle, nikada to nisam pričao. Godina je 93. Generalni direktor RTS-a je čuveni branilac srpstva i čekištva, što bi rekao Basara. Čekištva, da. Da, Milorad Vučević. Otpušta preko 30 najboljih novinara radiotelevizije. Među njima nisam bio ja, ali sam ja dobio ovaj prinudni odmor, jer sam potpisao peticiju za ostavku Miloševića, Demokratske stranke. Ja sam 4 godine bio bez posla i 4 godine sam pokušavao na sve načine da se vratim u redakciju. I pored ostalog sam otišao i kod Miroslava Miškovića, koji nije uvek bio državni neprijatelj broj 1 kao danas, i koga ja znam kao dobrog čoveka i uspešnog privrednika još od 70. godina, kada je bio direktor hemijske industrije Župa u Kruševcu i kao takav prvi čovek fudbalskog kluba Napredak. Ti si ga zamolio nešto? Elem, uzgred budi rečeno, po mom mišljenju, Miroslav Mišković je žrtva srpskog shvatanja tranzicije, odnosno povratka iz socijalizma u kapitalizam, jer mi bismo hteli kapitalizam, ali bez kapitalista, naročito bez naših srpskih kapitalista. Može strani, a kad je to tako, onda bismo mogli da Srbiju iznajmimo za velike pare nekom Japanu, recimo, i da onda svi živimo bez rada. I odeš kod Miškovića, šta tražiš od njega, pomoć? Da se vratim na temu, dođem kod Miškovića i kažem, molim te, pomozi mi da se vratim u sportsku redakciju televizije. On kaže, znaš šta, Panta, mogu samo da ti dam jedan dobar savjet. Pa to je velika stvar. Idi, ti znaš mnoge ljude iz vlasti, i zvezdaše i one koji nisu zvezdaši. Znaš sve ljude iz medija. Idi među te ljude i laži. Pričaj ono što oni vole da čuju. Nemoj da pričaš ono što misliš. Ja, naravno, nisam poslušao Miškovića. Šta kaže, uz dlaku, niz dlaku, kako to? Tako je. Šta mislite, gde bi mi bio kraj da sam, recimo, umjesto što sam potpisivao tamo neke peticije protiv Miloševića, pisao neke epitete slobi, kao recimo bengalski tigar, jabuko pitoma iz Požarevca i tako dalje, i tako dalje. Kako? Jabuko pitoma, jabuko iz Požarevca. Ko to pisao? Pa ne znam, pojma. To je njegovo. Od tog razgovora sa Miškovićem, meni iz glave ne izlaze reči jednog drugog Miroslava, a to je Miroslav Krleža. Kaže Krleža u pesmi Pijeta, to je saosećanje. Jutros je, mati moja, jutros je strašno lažan Uskrs svanuo. Mi smo se klali, mati moja draga.
i tvoje srce sedam puta zaklano krvari. Mi smo se klali ko pijani barbari za stvarnost crne tvrdoglave stvari. A sve je laž. Laž grozna ni crna ni bela. Laž, barikada, knjiga, reči, opela i ničeg nema, ni Boga, ni vraga. O, zašto smo se klali, mati moja draga. Svaka čast. To je. Znači, sve je laž u životu. Ono što jeste činjenica, dobio si savjet, ti ga nisi, ono se kaže, ispoštovao i tako samim tim. Sad si uspeo da stigneš na penzije nekako, ali tako? Jasno. I sad, pazi, ti šta pričaš, mogu i penziju da ti uzmu, još uvijek su oni na vlast, sad se vratili ponovo. Ne, neće da je uzmu, ali će da je smanje. Evo danas čitam 43%. Mora se penzija svesti na 43% plata. E, sad ćemo da čujemo jednu ariju naše drage gošće sa tejpa. Pustit će režija jednu lepu, onako, jednu lepu izvedbu. Molim režiju. Onda sam ja srećen. Gej parada, ništa. E, moramo, da. Pa nema. Prče mi buljanica, tako. Ajmo prvo na emocije koje je zaista ovaj snimak izazvao u studiju, a gledalci nisam sigurna da su imali klike to da čuli. Jeste, zaista, to je ova arija Tatjane iz opere Evgenij Onjegin. Kada sam dobila ponudu iz direkcije opere da radim tu ulogu, mislila sam da još nisam, da kažem, dorasla. Potrebno je imati jedan spinto dramski glas, punoću, jačinu. A tada sam još bila, da kažem, na početku svoje karijere i trebalo je još iskustva. Međutim, kada sam bila u Italiji, jedan dirigent, Maurizio Arena, je rekao sljedeću stvar. Kada otpevaš jednom ulogu, pa posle desete predstave, onda ćeš znati da li je ona za tebe ili nije. Prosto sazre, prosto je osjetiš. Prosto je sažvaćeš, kako bih rekla, i prođe kroz dušu, kroz srce. I onda je jednostavno ta priča Tatjane i nesretna ljubav je u stvari dovela da ja dođem i do te uloge. Dobro, da li ima nešto što... Da, ima to raznih koncerta. Ovo je London, da... Ovo je gala koncert u Sava centru sa velikim Željkom Lučićem, Zoranom Todorovićem, Anastasijom. Ovo je isto Zoran Todorović. To je nedavno bilo tako. Da, da, da. Butterfly, ovo isto iz Sava centra. Lepo. Vidimo, mnogi su počeli gledati operu, počeli kad gledaju kad dođu na vlast, je li tako? Ja čuju da to treba tako. Ima više veze sa balerinama. A ima Jurik. Da vam kažem nešto. Ako smo čitali ono autobiografiju o drugima. A bilo bi lepo da se to dešava stvarno, da kada dođe neko na vlast pa dođe malo i do opere. Inače, ja mislim da proteklih godina to zaista nije pravilo. Meni je jako žao da ovo moram da kažem javno. Jer nekako ljudi kojima je stvarno tamo mesto, oni nikada nisu sedeli na tim sedištima. To je stvarno retkost kada je neka premijera, pa čisto malo da se škljocne ili ne znam nija šta. A visoka umetnost, kao što je balet, kao što je opera, kao što je tako je, zaista... Znate, ja ću sad spomenuti, pošto večeras pričamo toliko o nekim političarima, samo Tita, koji je imao svoju ložu, koji je imao svoju fotelju, koji je imao svoje mesto, koji je znao da prepozna kvalitet. Znači, ja sad pričam zaista sa neke druge strane,
ne ulazim u politiku, niti se tim bavim. Da, naravno, ali mi smo tada osvajali svet, upravo sa našim operama, sa ruskim operama, predstavljali smo se, odlazili u Metropoliten, danas je to apsolutno nemoguće doći do Metropolitena na ovaj način. Kako sada, to država, ne mislim sada, ali kako to radimo poslednjih godina, a tu ima puno umetnika. Naravno, mi imamo po belom svetu umetnike koji nas predstavljaju na velikim scenama, od Pariske opere do Skale, i ne znamo prosto to da iskoristimo. Ali, Kiki, a kako peva nešto? Bolje. Kako peva neku operu, Kiki? Ja? Da. Može neka opera Cigana, kako se... Opera mom danu i tako dalje, da, dobro. Nije lako, nije lako... Ništa nije lako. Biti operski pevač, tako. Ja ne bi bio partner sa Zani nikad. Ja sam da, Milojko skočio odmah. Osto bi glup. Ima li neka anegdota, Kiki, osim ovih što smo čuli? Neka opaka. Pa šta da nije toliko? Zateko si me sad, ali... Znam za jednu priču sad. Ovo, Milojko, oni specijalci, to nije, razgaže, istina oko tebe. Ono kad si vozio motor, onaj, sećaš? Motor? Da. To sigurno istinu, nikad nisam odio motor. Da, onda, nisam uspeo ovaj put. Ne, da me. Da, Milojka si bilo, ja sad sam i jasno. Ne, ja volim motor. Ja nikad nisam bio u Brazilu, oni pričaju. Dobro, ne. Ti dokaže da nisi bio, ja sam tako čuo. Da, ali to su ove... Evo kako funkcioniš naši mediji. Ti dokaže da nisi bio, ja sam čuo. Čuo sam ti voziš motor. To je gotovo. Rekao si da ćemo... Ona šta si za mene. Rekao si da ćemo... To ne smemo. To ne smemo. Rekao si da ćemo pričati i o ovim društvenim mrežama. E, hoćemo. I o gejovim, a gej paradi. Gej parada sledi. Ali dobro, sve, ove društvene mreže, ovo, kad pominješ sada Kikiju i meni, nešto, na društvenim mrežama sve može, da može da si to tamo našao? Recimo, moguće. Kad su otvorili, napravili prvu, da li je to bio Facebook ili ne znam kako se to zove, Twitter, pa su svi krenuli... Evo ono, lažni nalog na Twitteru, tvoj nalog, ili ti stvarno oglašavaš se na Twitteru? Oglašao se, ali preko posrednika. Ja da. Ne možeš to raditi. Umem. A sve mi to ne prikažemo. Da, malo večeras. Možda prikažemo, ali imamo neki EPP, tako? Kratak, ali ovaj, kako se zove, onda su milioni ljudi izmislili neke lapsuse što je van pameti. I onda pripaka Milojko Pantić napravio taj. Recimo. U timu Crvene zvezde su dva Stankovića. Dejan Stanković i Goran Đorović. Stvarno, pa mislim to... Lepo ti znaš, ono da... Ne, i Dejan Govedarica se... Ajme, spominjim. Čekaj, to baš ne može da se desi, jel tako? Šta? To baš ne može. Pa ne, pa tako je, brate. Ni u ludilu. Dobro, pogledamo, rekao mi blok, pa nastavljamo razgovor. Forma Ideale, najfunkcionalniji nameštaj u Srbiji. Trend T5, 23.643, Trend T4, 19.236, Trend T3, po neverovatnoj ceni od 19.087 dinara i još preko 250 funkcionalnih artikala na akciji. Broj 1 u Srbiji, Forma Ideale. Kada rukom dodirneš, kada kući poneseš, pakovanje kad otvoriš, kad ga nežno koristiš, sloja 2, 3 i Simtrade, vrhunski toaletni papir u vašem komšiluku. Obratite pažnju na medu. Mekše, a lepše! Okupajte vaš dom svetlošću. Colwell Helios je firma sa dugogodišnjim iskustvom i sopstvenim proizvodnim programom. Otvorenost i kreativnost u proizvodnju otvara mogućnost izrade lampi i lustera prema vašoj želji. Svetlo će učiniti vaš dom vedrim i toplim. Dragi gledaoci, večeras po prvi put sa nama jedan od najvećih maloprodajnih objekata tehnike CBT. Ispred CBT-a gost emisije Darinka Popović, PR menadžer CBT-a. Darinka, dobroveče i dobrodošli u prvu emisiju Beograd dobroveče.
Darinka, ono što smo već navikli jeste da CBT svakog meseca izbacuje poseban katalog sa akcijskim uređajima, je li tako? Jeste, naravno, da. Evo i premijerno večeras kod vas u emisiji za sve gledaoce. Pored da kažem, da napomenemo, pošto mi svakog meseca izbacujemo taj akcijski katalog, to nam je, da kažem, prešlo već u tradiciju. Ovog meseca, eventualno, evo, izdvojila bih sa ove naslovnice jedan Samsung televizor Smart 3D 46 inča plus poklon najnoviji, da kažem, telefon koji je izašao pre nepunih mesec dana, da. S4 Galaxy Zoom u vrednosti od 50.000 dinara. Moram samo da napomenem da ova cena u katalogu koja je 134.999, da je ona još dodatno snižena, jeste, da, na 109.999 dinara, što je, da kažem, stvarno neverovatna ponuda. Takođe, evo sa naslovnice, na primjer, ovu Zanusijevu sudomašinu bih izdvojila. Ona ima 12 kompleta, 5 programa i 3 temperature za svega 23.899 dinara. Tu je uštedano na njoj čak 30%, preko 10.000 dinara. Novi Hansa šporet, staklo-keramička ploča sa digitalnim tajmerom, rerna sa ventilatorom za svega 32.399 dinara. I naravno preko još 160 proizvoda koji su na akciji u ovom mesecu. U CBT-u. Yes. E sada, ono što jeste zaista neverovatno, to su vaše ponude. Ali, premijerno večeras i za naše gledalci, za prvu emisiju, vi ste napravili nešto sasvim posebno. Hoćemo li reći gledalcima šta je to? Jeste, da. CBT je, pre da kažem, nepunih možda dve nedelje izbacio novi lojaliti program za sve svoje kupce i stare kupce. Ovim putem, premijerno kod vas, naravno, to ćemo podeliti i vama i za sve vaše gledalce. Prvih 10 gledalaca koji se javi na naš besplatni call center 0800 208 208, sutra od 9 časova ostavi svoje ime i prezime i broj lične karte. Naši ljubazni operateri će ih uputiti na najbliži maloprodajni objekat gde oni mogu da podignu tu lojaliti karticu koja inače nudi od 5 do 10% popusta na, da kažem, celokupan asortiman. Te kartice se inače izdaju našim starim kupcima, a što se tiče novih kupaca, one se izdaju u vrednosti preko 20.000 dinara, ali evo, da kažem, premijerno za vašu emisiju, za početak, to je nešto što bih hteli da podelim. Znači, dragi gledalci, 0800 208 208 od 9 sati sutra. Yes. Očekujemo, zaista su vredne lojaliti kartice u pitanju i eto, operateri će reći sve dalje što treba. Naravno, vama da. Puno hvala i puno hvala vam hvala vama, što ste bili gost u prvoj emisiji Beograd Dobroveče i što ste puno ovakav poklon dali. Hvala vam puno. Hvala. Prijetno. Prijetno. Nastavljamo mali reklamni blok i mali razgovor sa jednom našom gošćom. Danijela. A stali smo kod društvenih mreža, da ne zaboravimo gde smo stali. Dobro, kod šporeta. Nismo. Za šporete sutra ujutru, to smo rekli, od 9 časova na dobro poznate brojeve, a društvene mreže su ono gde sam ja vas sada zaustavila. Ovako aktivan. Kao i svaka žena sa belom tehnikom, ja bi, tako? Ja bi trebao da budem obzirom da je publika upravo ta koja se bavi društvenim mrežama i da su tu jako dominantni. Mene to zaista mrzi, nemam ni vremena da se bavim time. A s druge strane, Filip Patko je kod mene u bendu zadužen za Facebook i za violinu. On to zna, lepite slike ko ludi, prati sve što se dešava, tako da je on idealan čovjek za to. Stavlja spotove, muzičke... A sve što, svašta radi, piše komentare, nebuloze njegove, one, svašta. I to je to, ali Stanković, generalno... Pa, ko Stanković, Stanković i... da to je to. Nije, nije, imao je drugu foru, pisalo je Dejan Stanković i Dejan Govedarica, pa Stanković. Da. Ali Suzana ima dobar profil, to smo videli, Facebook profil. Sve nekako ide, što kaže, šta je novo, šta je, to treba i pratiti. Mislim, sve se okreće, vrti i mi idemo napred. Nisam zaluđenik, isto tako kao što i kažeš, za to je potrebno vreme. I ja nisam
za ono sedim kuckam, moj posao je sasvim drugačiji, ali je svakako potrebno da se neko informiše za nekog umetnika, u mom slučaju, šta on to radi, gde je on to pevao, s obzirom da možda eto baš putem štampe nešto ne može da se sazna. A i to nije tako bitno zbog toga što će meni porasti neka popularnost, nego za svet koji to prati, mislim da njima to znači. Kao što ja volim da pročitam nešto o nekoj pevačici koja, gde je šta radi, gde je pevala, kako je to sve to prošlo ili ne znam ja. Znači, kao vidim neke reklame, ali isto i lepe informacije. Ja to tako doživljavam, ali naravno svi imamo neke poglede na to kako iskoristimo. A vas dvoje? Mi smo, ono se kaže, samo pratili Milojka na Twitteru. Pripremajući se za emisiju, ne. Ali sada, ako ozbiljno razgovaramo, društvene mreže su revolucija u komunikaciji, ljudi moji. To je jedna takva dimenzija da to mi nismo svesni. Recimo, ti sada možeš da komuniciraš sa celim svetom, iako ne znaš jezike. Šalješ njemu, pritisneš tamo dugme i kompjuter ti prevede sve. Isto tako i nekom tamo kome se obraćaš. I tako dalje. Znači, vrlo dobra, vrlo jaka konkurencija nama, tako kao medijima. Pa ja mislim da je u stvari i dolazi do tog spajanja i da je to budućnost i televizije i radija. Neka vrsta interakcija sa internetom. Interakcija, apsolutno. Nešto što je već krenulo i samo će da raste. Ja mislim da televizije kao ovakve, ako ih sada gledamo za 2-3 godine, ili ne znam, 5 više neće postojati, nego će opet biti sve. Sve će biti internet. U toj varijanti. Jes, svako ćemo će birati. Ja sam postavljam pitanje da li to dobro ili nije. Pa, da šta, druže? Meni je bilo lepo, mislim, nije tako. Prosto je to tako i to će tako biti. Redakcije ozbiljne i tako dalje, svašta će da se izgubi nešto tako. Bože moj, znaš, Zlaja Fazlagić, moj dobar prijatelj i kolega nekada na 92-ci, kad smo mi na 92-ci krenuli prvi put Velikog brata. I kad je bilo prvo emitovanje, prve večeri, on je došao trujutru na posto i rekao, ljudi, u budući više ništa nije isto. I to je zaista tako bilo. Ne, prosto, znaš, nešto se dogodi, to je korak, pa sad, da li je dobar korak? Nije dobar korak. Vredi da razmišljamo o tome, ali to je zaista tako. Od tada više ništa na televizijama nije isto. E, da vidimo taj Milojkov Twitter, tu je bilo... Kako to izgleda u praksi? Kako to izgleda u stvarnosti, ono što se kaže, postoji vidoci. Sa odobrenjem, jesno. Ne verujte sa odobrenjem, ali dobro, ajde. Ne verujte svemu što pročitate, je li tako? Savjeza. Pozitivna ličnost. Pitaš, nema boljeg od Toleta za naš futbal. U ovom trenutku. Za infrastrukturu futbalsku, ali ovo oko selektora i reprezentacije, to mu baš ne ide od ruke, pa bi tu mogao da se zamisli malo. Oko infrastrukture? Da, ovo stadion i to, to je sve Tole napravio centar u Staroj Pazari. No, građevinski poduhvat je to. Tako je. Prvi građevinar sam mi. A dobro, slušaj, hoćemo li u prčaj? Kiki se zamislio se na kog. Hoćemo li u prčaj? Čekaj. Ja. Ono što jeste činjenica, te društvene mreže dovode do tragičnih posljedica. Videli smo... A si sad rekao, ono... Dovode do tragičnih posljedica. Da, ume da bude neprijatno. Da li si imao neprijatnosti ti neke društvene mreže? Mislim, osim ovog prčanja i ove druge dele. Naravno, pa ne. Kako posle onog šova, da mu ne pominjem ime, on je bolji šovmen od tebe. Kad sam bio tamo, to je bila lavina. Mi te ne teramo da budeš ono što kaže u problemu. Nećemo, da. Mi te teramo da budeš ovo... Nećemo da pominjamo ime konkurenciji. Dakle, bila je lavina tih poruka preko tih društva. Za onog Mustafa je ono, tako? Tako je. Nisam mogao se odbraniti. Dobro, ali izvinio se, nisi tako... Apsolutno, apsolutno. Dobro. Mustafa ipak treba da brani, rekao sam. Tako, dobro. Vlada je moj
dobar ovaj, kako bi, ljubimac. Dobar. Ljubimac od golmana. I ovaj put se zvuka. Šta ti kažeš? Pa šta znam, glavna je fora da svačiji glas može se čuje. Pitanje je da li te to interesuje ili te ne interesuje. Naravno. Generalno, šta me zanima, nečije mišljenje u odnosu na, na moj neki stav ili to. Ali svako ima pravo da kaže i čini mi se da je pankerska ideologija prevladala s ovim, da nekako obični ljudi mogu da se, da se vide i da se čuju i da je u, u stvari to možda neka pozitivna stvar, stvar svih društvenih mreža. Dobro, ovo je deo priče. Daniela, šta ćemo sad onaj završni udarac? Šalim se. Nemoj završni udarac, nemoj završni udarac, pa imamo još vremena do kraja emisije. Nećemo imamo, imamo, nije, za, mislim, završni, ja rekao da nemamo. Mi smo svašta pripremili, ali mnoge stvari jednostavno nisu krenule onako kako, kako treba. Za mnoge stvari nam trebaju neka odobrenja, ali odobrenja, to ćemo da rešimo. Ozbiljna odobrenja, kojih već u sledećoj emisiji nadam se da nećemo imati tih stega. Autorska prava, naravno. Autorska prava, jeste, jeste. Sada Milojko, ne možete da komentarišete nešto bez autorskih prava. Kikire patike, partizanovac u crno, crveno-belo. Ja, nisam, ja sam zvezdaš rođeni. A je? 61. već jala u članu crno zvezdu. Ja u skupštini crno zvezde. Ja sam u skupštini Crvene zvezde, navijači tu. Suzana, vidite, Milojko, to je kopšta da u svakome vidi partizanovca. Lovna vestice. A Mađa Dinkić? On je partizanovac, koliko znam, ali kod mene u bendu sva svira pomge. Cela srpska navija za partizan, osim Vučića. To se zna. A ja pravite jednu emisiju. O, partizanovci mi se zaštimo politici. Ono što jeste, ono što se bliži, što jeste jedna društvena tema, ne samo društvenim mrežama, to je i gej parada, ali tako? Tako je. I da li će biti, prošle godine imali smo 2010. nasilje, ove godine ovo. Ja mogu ja nešto da kažem u vezi gej parada? Zato što među tim navijačima, naročito Zvezde i Partizana, postoje profesionalni branitelji časti, vere i čistog srpstva. Krsta. Dakle, oni, i krsta, da. Dakle, oni ovaj, gej populaciji kažu ovako. Možete vi u kućama da radite svojim šta hoćete, ali ne možete šetati gradom, jer to je propaganda vaše različitosti. Pa ja sve njih, te branioce srpstva i vere, pitam, da li je različitost i to što vi radite, vera, vaša vera, jer vi možete u svojoj kući verovati u koga god hoćete Boga, ali nemojte naturati meni da verujem, jer ja mislim da Bog ne postoji. Jer da Bog postoji, valjda bi neko za ovih više od 2000 godina, valjda bi se taj Bog negde kao nadprirodno biće i kao svevišnji, pojavio još negde i još nekome, osim onog dana kad se u pustinji pojavio pastiru Isusu, ovaj koji je otišao da traži izgubljenu ovcu. Valjda bi taj Bog još nekome rekao to što je rekao Isusu Hristu. Dakle, ja ne verujem, do duše, imamo mi jednog Boga u Srbiji. Trenutno to je Bog pravde, Aleksandar Vučić. Nemoj sad, da ga ali, obogotvorujemo, prerano je. Da, ali, ovaj, ali sve jedno, zaista bi ti branioci časti, vere i srpstva mogli i tako da razmišljaju malo. Hvala Milojko na ovom stavu. Kiki, ti veruješ ili ne veruješ u ovo što Milojko kaže? Ne u Boga, nego pa, znaš kako, ja generalno verujem da... Je, vera je različitost. Naravno. Da. Ja moram da kažem da ja verujem u porodicu kao osnovnu jedinicu naše, ne bilo kog društva. Od toga potiče sve dobro i sve loše. I ako razbijemo porodicu, a ona se razbija sigurno već 20-30 godina na sve moguće načine, od nemaštine da ljudi, deca vide u svojim roditeljima neuspešne ljude, čini mi se da... Što je često činjenica, da kažem. Pa, činjenica, ali mi... Nažalost, u ovoj zemlji smo svi neuspešni. Mi smo zemlji u trenici. Nisam siguran da... U stvari, ja nemam stav o tome, da ti kažem. Lično ne vidim zašto bi se demonstriralo. Šta znam, u nekim zemljama to je okej, u tim nekim civilizovanim takozvanim demokratijama zapadnim to je uobičajena stvar i oni od toga prave lepu dnevnu zabavu za sebe. Meni oni ne smetaju, na kraju krajeva u Grčkoj puno imam saradnika, da kažem, Lina Nikola Kopula, osvedočena
gej ikona u Grčkoj, tekstopisac fenomenalan, Aris Devaraki, sa kojima sam... Javna lično. I deklarišac. Da, deklarišac, ali nevjerojatno da u Grčkoj nikada nisu imali gej paradu, nema potrebe za tim. Ne ulazim da li to treba, ne treba, ali kažem... Ali da su imali u Turskoj čak. U Turskoj je prošlo, u Istanbulu, vidio sam novim demonstracijama. Mislim, to ulazi svugde, ali generalno, ja mislim da je kod nas osnovna stvar što se raspada porodica i da su svi problemi koje naše društvo ima upravo zbog toga što se ne držimo tih nekih vrednosti koje, čini mi se, su prirodne. Suzano, nećemo da mučimo oko tog pitanja. Ne, ali porodica se raspada zbog siromaštva u koje sve više zapadamo. Ma dobro, ali obrni, okreni. Ne, zbog Evo, svake godine se u isto vreme zatekne niz. Ne, nego, prosto, ja mislim da ako ljudi hoće da šetaju, neka šetaju i nekim to država omogući. Ja sam slučajno bio jednom davno, ne znam, u Los Angelesu, pa sam išao s policijom, gdje sam, kao ceo dan sa policijom. Reporterova kao ili... Da vidim ja kako funkcioniše to tamo i onda su imali to neka gej partija, nešto imala neki kao skup, pa to je ludilo, znaš koliko to policajaca se digne tog momenta, kao, i nema, tu su oni da im obezbede sigurnost i da to prođe mirno. Ja sam siguran da ako država bude želela da prođe mirno, proći će mirno, Studio B će naravno izveštavati kao što je izveštavao uvek sa takvih događaja i mislim da se ovog puta ne pitam, baš mi mnogo. Pita se vlast. Nama ostaje da vreme je za kraj. Nama ostaje da se zahvalimo. Hvala vam svima što ste bili večeras gosti u prvoj emisiji Beograd dobroveče. Dragi gledalci, hvala vam što ste bili sa nama i što ste nam, da tako kažem, pomogli da probijemo led. I sutra uveče od 20.30 sa vama su koleginica Ivana Vučićević i kolega Aleksandar Gajšek. Beograd dobroveče. Hvala vam puno. Eto, nastavljamo dalje. Prijetno večer. Prijetno večer.